Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli u prvu emisiju Kružnog toka. Kružni tok, evo ovako. Evo ja sam u kružnom toku da se povučem samo ovaj Ti slobodno tamo se parkira. Što mi često radimo dok putujemo kroz ove vrleti, jeste da upališ radio u neka doba. Znaš, voziš, ako nešto se zamisliš, ne slušaš ni muziku, ništa, nešto se zadevero svojim nekim problema. I onda u neka doba upališ radio ako veliš da vidim da nije počeo rat, da se nije zaratilo, znaš. Ma ja narodu ne verujem. Ne verujemo narodu ništa, narod nama treba da veruje. Da li vi znate šta je FGR? Nemoj se pod njim, to je bakcu s dušo. Šta je FGR? Ne znam, futbolski. Znaš i ti? Ne. Tina gradska raja. Evropskih zemalja koje su siromašnije od afričkog prosjeka i Bosna i Hercegovina je na prvom mjestu. Ostavili smo čak i Albaniju, Moldaviju, neke vele sile. I onda se razumiješ, kad taman smo se mi navukli na tu religiju, pravo, dojde smo se uvali, razumiješ? A sad oni ateisti, sad se oni hvali kad mi smo ateisti. Kad sam ja bio ateista, ba čovječe, oni nisu čuli. Pa ja sam sigurno kad bi nama bilo bolje ekonomski, bolje da bi mi poludili. Poludili, ne. Tamo, ja primi go, okrenu se ovako, ma bježi jebo, te on vodi ga u Manchester, šta si ga meni rekao da ovo ono. Pršiš, znaš, i onda upališ televizor i na televiziji vidiš da sve cveta. Objasniti da je sve lepo, i znaš, ja moju babu često pominjem, znaš, moja baba tvrdi da ju nikad bolje u životu nije bilo, ja, majke mi ti kažem. 10 godina nije izašla iz kuće, nikad ju manja penzija nije bila, znaš. Tako da je to. Ja sam Irfane Namiren i osnivač sam stranke Neka malo i nama. Mene već znate, ja sam vaš aktualni ministar Korumpirović. Mislim, najveći problem naše omladine je što želi da zauzme naše mjesta. Sad i to je opet naš problem, jel? Najbolje da ta omladina ode, pa da mi se... Ne zaostaje uopće za priglavcima iz svog kraja. Ovo je prva liga. Znači, može, evo, direktno.